Ćao žene, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam utiske o novim proizvodima. Poslednji put sam utiske o novim proizvodima radila u januaru. Februar je nekako bio kratak, u favoritima sam vam negde već objasnila da stvarno se nisam mnogo kretala, nisam mnogo stvari trošila, samim tim nije bilo mnogo stvari ni u favoritima, ali samim tim sam imala više vremena da čačkam određene stvari. Nemam gomilu stvari ispred sebe, imam malo ali odabrano društvo, sve sam ih koristila, sve sam ih probala, nema jedna koju nisam, tako da mislim da će vam vrlo verovatno ovi utisci pomoći u prosuđivanju da li su za vas ili nisu za vas. Hvala vam beskreno što mi konstantno šaljete poruke za stvari o kojima pričam. Hvala vam pre svega na poverenju i hvala vam što pratite. Hajdemo sada na video. Prve dve stvarčice o kojima hoću da pričam su stvarčice koje su kao najmanje bitne zato što ih znate, međutim, pronašla sam nešto što mislim da bih vas zanimalo. Jednu vidite na mojim usnama, reč je o Golden Rose Karminu u broju 11. Vratila sam im se, konačno sam im se vratila. Ako mene pitate, znam da je jedno vreme bio nekih 450 dinara, kupila sam ih u Liliju, možete ih naći u Liliju, imate ih zaista, čini mi su 20-22 nijanse i nema šanse da se setim koliko sam ga platila. Hajmo da kažemo da je bio nekih 500 ili 600 dinara. Verujem da ga ima na Lili online-u, Golden Rose, te ako nađemo ove nijanse ili bilo koji njihov karmin, ostavit ću vam dole link da pogledate sadašnju cenu. Nisam ih uzimala, boga mi, 100 godina od one njihove čuvene desetke. Imam i njihovu 09, koji je fantastičan dupe za Sephora Lip Stain u broju 01, divna nijansa. Ako mene pitate, ovo su definitivno najbolji karmini koje kod nas na tržištu možete naći za ovaj novac. Zaista, ne pričam o skupljim, ne pričam o nekim karminima koje možete naći van drogerija, već pričam konkretno o ovom brendu na tržištu, o tečnom karminu koji možete pronaći za ovaj novac. Svoč ovog neću da vam radim, vidite ga na usnama, lepa je nijansa, međutim nije nešto što je meni najomiljenije. Lepše mi je, moram da vam priznam, izgledao u samoj ambalaži, nego što meni nešto stoji. Bar se meni čini. Dugotrajni su, vodootporni su, otporni su na poljupce, divni su zaista. 5,5 ml je količina jednog proizvoda. Jako lepe aplikatore imaju, lepe mirise, vrlo, vrlo lepe mirise. Kod njih odmah namirišete da li su se fucnuli ili nisu, da li su za bacanje ili nisu. Baš lep aplikator, ne mrlja, ne razloči mnogo proizvoda. Ambalaža kao ambalaža sasvim ok i nešto prihvatljivo. Vidim da je dosta brendova radi na isti fazon kao što je Wet n Wild, Vicon, imaju veoma, veoma slične ambalaže. E sad, zašto sam počela priču o ovom karminu? Zato što sam vam pronašla gotovo pa dupes. Znate da je ovo Jeffree Star karmin, Mannequin je njegov jedan od najprodavanijih i najpoznatijih karmina, a ovo je Golden Rose u nijansi 13 i definitivno mi je omiljeni. Predivna nijansa da se precrtaju usne, a o ovome sam vam pričala u svojim favoritima kao jedna od najboljih nijansa koje sam pronašla da se precrtaju usne. Golden Rose je dosta teža, tekstura meni bar od Jeffreeovih karmina. Jeffree je nekako dosta laganiji i nekako više klizi, međutim kod ovoga nekada trebaju po dva sloja, kod ovoga ne. E sad, hoću da vam pokažem, ne kažem opet da su apsolutno identično isti. Da, Jeffreeov delo je malo masnije. Dok Golden Rose zapravo jeste suvlji, neuporedivo bolji miris ima Golden Rose i neuporedivo jaču pigmentaciju. Golden Rose, Jeffree Star. 18 dolara ili 16 sam ja platila na Beauty Bay-u, a opet ovi kažem bili su 450 dinara kad sam ih ja poslednji put uzimala, neka su sada i 600. Gotovo pa duplo jeftinije. Eto, i definitivno mi se 13-ica, jel smo rekli 13 više sviđa od 11. Šta znam, jeste fina boja, imam dosta sličnih varijacija na temu, ali nešto mi ova nije specijalno legla. Tako da, ženske, ukoliko vam se kod mene dopao kako izgleda Jeffree Star Karmin, kako stoji, kako se s njim precrtavaju usne, trku, Lili ili gde već prodaju sve Golden Rose proizvode, odnosno karmine, znam da ih ima u onim beauty shopovima, kao što su tržni centar Aviv, na Terazijama ima neka parfimerica, pričale ste mi o njoj u prolazu, verovatno kod Meka, potražite ukoliko volite ove nijanse i ukoliko vam se dopadaju. Sljedeći proizvod o kome želim da pričam sa vama i da podelim svoje utiske, Superstay Maybellinov puder, moj u nijansi 28 nešto beige, soft beige.
Neverovatno mnogo poruka sam primila kada je ovaj proizvod u pitanju. Obavestila sam vas na Instagramu, odnosno u Insta pričama, da ga trenutno možete naći, odnosno tad kad sam vam postavila pre nekih 12-15 dana. Ne znam da li sada možete naći na sniženju. Dosta vas mi je javljalo da ga u DM-u ima i da je 615 dinara bio, i da je, a ja sam ga našla u Liliju i kupila po ceni od 670-80 dinara, stajao je na kasi. Ne znam koja mu je puna cena, nikada ga do momenta toga nisam videla u Liliju na kasi, nisam prosto ni kupila, ni probala. Najviše podeljenih mišljenja je bilo kada je ovaj proizvod u pitanju. Neverovatan broj poruka da je savršen, da ga obožavate, neverovatan broj poruka da je pretežak, da oksidira, da vam je presuv. Ovako, ja sam za početak ubola svoju nijansu, nisam probala tester, ja sam sve nešto što je sand, beige, soft beige, medium i tako dalje. To sam ja i ja prosto znam da će to da mi se uklopi. Kada sam ga prvi put nanela, nanela sam ga bez primera, bez setovanja. To je bila jedna katastrofa. Ja sam se lepila i prosijavala čitav dan. Ono što volim kod njega i što mi se dopada je moment nanošenja. Čim krenete da nanosite, on momentalno kreće da se suši. Ima jako dobru pokrivnu moć, ne bih rekla potpunu, kao što recimo ima Dermacol. On za mene ima, to je meni potpuna pokrivna moć. Ovo je jedna jaka pokrivna moć. Tu i tamo nešto izađe, sakrije crvenilo, sakrije venice, ali tu i tamo opet nešto vidim. Kažete da oksidira, meni ne. Dosta devojaka se javljalo sa pričom da im ne oksidira i još veći broj devojaka se javljao sa pričom da im oksidira. Ovaj puder za cenu od 615 u DM-u ili 670-80 dinara u Liliju se zaista isplati. On ima verovatno 30 ml. Da, gotovo kao i svaki puder, ko ne zna, na pumpicu je. Kaže mi, javila mi jedna devojka da je pre imao drugačiju ambalažu i da mu je tekstura bila bolja, da se razočarala sada kada je kupila u novoj ambalaži. Taj moment ne znam i uopšte nisam ispratila. Ja sam kao omađijana čitav život prolazila pored ovog pudera. Maybelline zaista volim i obožavam njihove karmine i mislim da imaju fantastične proizvode. Međutim, što se pudera tiče, tu nešto apsolutno nisam bila zainteresovana. Privukla me cena, privukao me popust. Daj da probam, čini mi se da je Dejana dosta pričala o njemu, znači meni ne oksidira. Kada sam ga nanela, apsolutno sam prosijavala. Nije to bilo ono klasično prosijavanje, nego sam bila masna i ceo dan sam se lepila, ceo dan sam ga osjećala na licu. A onda, šta sam uradila? Sređivala sam svoj kofer, pošto želim da vam ga snimim, i izvukla sam Glow 10, o kome sam pričala gotovo čitavu prošlu godinu, moje u nijansi 201 Honey Glow. Kako se vraća sunce, odnosno kako će lagano proleće, pomešala sam ih. Divno je ispao, zaista je divno ispao. Ispod sam stavila strop kremu, zatim sam pomešala, ali zaista samo trunčicu, da mu ne bi promijenilo teksturu, boju i sve redom, trunčicu ovoga u proizvod namazala. Duplo sporije se suši kada u njega ubacite nešto, te ukoliko ne volite ovu prosto stvarčicu, ukoliko ne volite tečne iluminatore, onda možete da ubacite kap dve ulja ili onaj Marion ulje o kome smo pričali, sa onim zmijskim otrovom, biserima, ili ko šta već kako koristi trunčicu kreme, primera, šta god vam padne na pamet, i mislim da će vam biti znatno bolji. Dosta vas mi je javilo da brzo treba da radim sa njim zato što se veoma brzo suši. Slažem se, ali ne mora sad neka preterano velika brzina. Nisam primetila sad da sam morala bukvalno za minut da ga nanesem na celo lice, da se on sad ne bi skamenio. Zaista ne. Kada sam ga u ovoj kombinaciji nanela sa primerom ispod i kada sam ga setovala, dobila sam momenat koji trenutno imam na licu. Ovako izgleda, ne prosijeva nigde, ne pomera se, lep uglačan ten, lepo je sve popunio, lepo je ujednačio ten, tako da eto. Zaista, što se mene tiče, to su vam ti utisci, dosta vas je reklo da čekate da ih čujete, pa da vidite šta vam je raditi. Ne znam i nisam baš najsigurnija koliko je za devojke koje imaju baš ekstremno suvu kožu lica. Bojim se da će njegova suvoća na licu i to brzo upijanje i sušenje da vas isperuta i da vam možda zbog toga neće prijeti, da ćete možda zbog toga da popucate, ne vi, pardon, nego puder na licu. Opet, nije mi ni za nekoga koji ima premasnu kožu, jer ako ga ne setujete dobro, mislim da ćete brzo da prosijete. Rekla bih da je za neku normalnu kožu, odnosno normalan tip kože sa masnom T-zonom, savršen. Eto, pišite dole vaše iskustva, da devojke čitaju, da vam ne bi sad ovdje ubacivala jedno 90 do 100 poruka koje sam dobila baš vezano za ovaj proizvod, za i protiv. Za cenu za koju sam ga platila, uvijek bi ga kupila, ne znam kolika mu je regularna cena, tad bi već razmislila. Sljedeće stvarčice koje imam,
Ajmo još šta može da se nađe u drogerijama, pa ćemo dalje. Sljedeću svačicu koju imam, koja je također novitet, Looms set za obrve, moj Unijans 02 Rose Sand. Izgubila sam, a nisam izgubila, tada sam mislila sam izgubila, dolaze sa četkicom, znate moje mišljenje o ovim četkicama, meni je ovo apsolutno neupotrebljivo, zaista nešto veoma malo, možda četkica kao četkica jeste okej, ali drškica je mala i nije mi precizna, međutim ovo zaista izgleda kao onaj travel set, bukvalno ne zauzima puno. Kaže da ima dva puta po 1,2 grama. Unutra imate ogledalce, sad sam zaslepila, ja se izvinjam, što mislim da je divna stvar za ovakve setove. Meni nisu nužni u paletama, koliko su mi nužni više za ove neke setove kada ne šminkate se ispred velikog ogledala ili planirate da popravite šminku ili da promenite šminku i uzmete četkicu i namažete, ko Boga vas molim, ne ovo. Nađite drugu. Looms ima i sjajnu onu, ako pričamo o drogerijama, spominjala sam je više puta, kosu, jedina njihova kosa. E, imate deo koji je za obrve, odnosno imate deo kojim radite obrve, popunjavate obrve, imate deo koji je highlight ispod obrva. Kada kažem highlight, ovo nije highlight koji je klasičan highlight, već onaj deo klasičnog posvetljivača ispod obrva. Što se nijansi tiče, čini mi se da za sada dolaze samo u dve, što nam dosta smanjuje moment da možemo da ubodemo neku svoju boju. Ono što sam ja pronašla za sebe kao idealno rešenje je bila ova boja. Vidite da je neka topi zagasita. Od ovoga ne očekujte moment pomade, to se neće dogoditi, ili voskastog momenta kada pričamo, na primjer, kada vam pričamo o nekim olovkama za obrve. Ovdje ćete baš dobiti jednu puderastu teksturu, dosta puderastu teksturu, koja će vam zaista veoma prirodno popuniti obrve. Nije prejako, mislim da je dobra stvar za početnike. Početnike kada šminkaju sami sebe i kada šminkate klijente. S obzirom da nema prostora greškama, jer zaista nije pigmentovano, već samo lepo popunjavate mesta gdje nemate obrve i daje tu blagu i lepu boju. Potpuno prirodnu. Sada ga imam na obrvama i nisam ih definisala ono da su ravne, sad nešto specijalno, već sam samo umočila četkicu i bukvalno išla, senčila delove gdje nemam, odnosno gdje je rupica ili gdje su svetlije. Znači, ovaj deo vam izgleda ovako, to je taj highlight koji ide ispod obrve, a ovaj deo vam izgleda ovako. Vrlo jedna pristojna, normalna, prilagodljiva nijansa, te ukoliko ste u potrazi za nečim takvim, onda je to okej. U Liliju je bio, u momentu kada sam ja bila, 465 dinara i znam da sam pitala prodavačicu i da mi je rekla da ga imaju u dve nijanse, jer sam otvorila sam testere. Zagasite lagane nijanse, opet kažem, ne očekujte od njega moment instagramskih obrva i ne očekujte od njega moment te preciznosti, već ukoliko imate svoje, početnik, odlično za senčanje, popunit će gdje treba, a izgledat će potpuno, potpuno prirodno. Posljednju svačicu odavde koju možete da nađete u drogerijama, da, izgleda ovako, konačno sam dobila The Balm of Pigment, čuveni, htjela sam onaj, ne znam kako se zove, beli, Ana Minić je 1000 puta pričala o njemu, ali sam zaboravila kako se zove, a ova je u nijansi You Buy Will Fly, tako se zove. Ovako izgleda, mnogo proizvoda ima, s obzirom da je prah u pitanju, ili se meni 12 mjeseci je rok od otvaranja, 0,57 grama. Meni se zaista čini da ga ima neverovatno puno. Princip ovoga je da ga ja konstantno istresem u poklopac, vi možete kako god hoćete. Jaku, strašno jaku pigmentaciju imaju, iz jednog povlačenja. Ovako izgleda. Ja volim bakarne, bronzane, zemljene tonove, ali jako hoću da se dočepam onog belog, zato što sam čula da taj beli, između ostalog što je sjajan pigment za oči, je zaista savršen highlight. Da je negde tu kao i Mary Lou, samo nije tako kremast, drugačija tekstura, ali da je prah savršen. Ovo je stvar koja se jako lepo blenda, koju možete da razblendavate do preko sutra. Imam ga možda nekih, recimo, mjesec dana otprilike, možda malo jače od mjesec dana. I sve što sam ga lepila i radila sa njim, bila sam zadovoljna. Kažem opet, zaista ga ljudi hvale, pogotovo u inostranstvu, i kažu da su ovo jedni od boljih The Balmovih proizvoda, ako izuzmemo eyeliner, koji je meni definitivno must have i najbolji The Balmov proizvod. Idemo na svačicu sa Makeup Plaze, uporno pokušavam da se setim da li sam neku zaboravila. I uporno pokušavam da se setim šta sam naručila, osim trepavica, one red cherry, samo za uglove, koje sam sasvim slučajno bacila. Bože me ti sačuvaj. Skinula sam ih uveče sa krajeva, ostavila na stolu i to je otišlo u đubre sa sve pikslom, tako da eto. Uglavnom, ako sam nešto zaboravila, pričat ćemo o tome
već negde u nekom videu, dve svačice koje sam ja pazarila sa make-up plaze su Sleek. Prva svačica, cenjeni su da daje se na znanje. Izgleda ovako, čuveni highlighter, a međutim, ipak je moša i nije onaj koji ste mi vi rekla da uzmem, onaj što sam probala kod Sofije. Moje Uniasi 033 Cleopatra Kiss. S obzirom da onaj, lavanda, ili kako se god zove, isti ovakav, samo druga nijansa, je sold out već mesecima. Mesecima odlazim na make-up plazu, proveravam. Taj lavanda o kome smo pričali sam probala prvi put kod Sofije prošle godine negde u aprilu, pre godinu dana, i raspametila sam se. Misleći da je ovaj apsolutno isti, naručila sam ovaj kad ono, međutim, ima malo do njega i ima malo do mene, odnosno do načina korišćenja. I ovde dolazi četka koju vidite koliko sam bila zainteresovana da ne znam. Dobro, uglavnom, unutra je ogledalo, ima 9 grama ima. Kako da stavim ovo da vas ne ubije? Možda ovako? Može i tako, i možda bolje ovako, jeste definitivno. Dva kremasta dela koja nisam pipnula, s obzirom da znate moje mišljenje o kremastim proizvodima, ne koristim ih, nekada su dobri, kada, na primjer, dođe leto i ne želite da se setujete, već da izgledate sveže, nanesete podlogu, BB kremu, CC kremu ili u krajnjem slučaju pudar, lagano utrljate onako, uradite onaj blagi strobing i onda izgleda savršeno. U mom slučaju ovo su dobre baze za ove highlightere, za ova dva praškasta. Znači, kao voda je masanje, eto, taj neki osjećaj imam. Ovaj mi je potpuno za bronzer, znači zaista mi nije ovo nijansa za highlight, a ova može da prođe. Da, ova stvarno može da prođe. Te je ova paleta dobra stvar, odnosno paletica, ukoliko neko od vas koristi obe, i praškaste i kremaste, pa u tom slučaju dobijate zaista 4 proizvoda koja će vam biti okej. Što se ovog tiče, ne dopada mi se, odnosno ove boje, ne dopada mi se, neka zagasi to, pa ima malo i roze, pa ima malo i ljubičaste, pa vuče malo i na brown. Nedefinisana mi je i ne hvata mi se lepo, tvrda mi je, odnosno čvrsta mi je dosta, ima jako krupne šljoke i ostaje veoma rastresito, znači taj moment, slabašno je to meni, ja to definitivno nešto ne. Ne, probala sam, ali ne. Međutim, ovaj dole, brownkasti, za koji sam mislila da mi se neće svideti, je potpuno različita tekstura, kao što možete da vidite. Dosta kremastija od ove prve koje sam pokazala. Ova prva je definitivno suvlja i ovo je za mene već lep highlight. Stvar koju sam momentalno napravila kao grešku je ta što sam se koristila Real Techniques četkicom, o kojoj sam vam pričala, koju sam kupila sa njihovog sajta, i nanela sa njom ovaj proizvod. I apsolutno se ništa nije desilo na mojoj koži. Apsolutno ništa. Ja sam tako dobri 2-3 puta nanosila ovaj proizvod s ovim i bila sam u fazonu neverovatno, zaista je neverovatno da je onaj highlighter toliko dobar, a da ovaj ne liči ni na što, s obzirom da su isti, i promenila sam četkicu. Uzela sam onu koju stalno inače koristim za highlight, Zoevinu 228, koja je inače za kapke, a ja je konstantno koristim za highlight, i ovo je highlight koje sam dobila bez ikakve baze ispod, bez ikakvog spreja prethodno, bez ičega, koristeći ovu četku i ovaj ovde highlight. Da, to sam dobila. Tako da sam ja, sa svim ovim što sam ispričala, veoma zadovoljna. U tom smislu da nekada stvarno moramo da znamo šta koristimo sa čim i da nekada stvarno moramo da izmenjamo četke. Dobra četka pola zdravlja definitivno. Da sam se zadržala na ovoj četkici, zaista bih živela u priči da ništa ne radi, da ništa ne valja. Međutim, ova četka sa ovim proizvodom ne sarađuje. Ovu sam uzela, nanela highlight i bila u fazonu, zaista sam mogla mnogo da se ogrešim. Da li vam se isplati ili vam se ne isplati, to morate sami da procenite. Meni se svakako isplati, prvo zato što obožavam highlighteri, highlighteri su definitivno proizvodi u koje ja najviše ulažem, drugo zato što se bavim šminkanjem i meni uvek ovakve stvarčice i trebaju. Meni se dopada, ona gore nijansa ne, ove dve koje su kao baze, svetliju, hoću da koristim i želim da koristim, ovu tamniju, bronzer, ne. Sljedeća stvar koju sam kupila, a ovo rumenilo, bacila sam pogled na njega, odnosno privukla mi je pažnju onog momenta kada mi je draga Ceca koja pravi pigmente rekla da njihova rumenila su savršene i da podsjećaju dosta na Nars Orgazam. U mojoj nijansi 367 Lace, svakako ću vam ostaviti ispod. Slikove palete, odnosno ove, znate da sam koristila kada sam krenula sa svojim kanalom, konturisanje je rumenilo, obožavala sam i to rumenilo i obožavala sam za konturisanje, definitivno. E, sada sam se vratila rumenilo
senilima koje izgledaju ovako. I ovo trenutno imam na obrazima. Sviđaju mi se, jako su pigmentovana, previše su pigmentovana. Boje možda mogu da vas uplaše. Ovo bih rekla da dosta podsjeća na Nars Orgazam. Sada opet nisam ga videla uživo, već samo preko fotografije, pa ne mogu da tvrdim. Ako je priča tačna, onda je ovo nešto što košta 6 puta jeftinije, a daje fantastične, fantastične rezultate. Kažem, prepigmentovana su, a ne truse se. Ovo je sjajno, te možete leti da ga koristite kao jedan jako dobar highlight, a oni izgledaju ovako, zastrašujući su. Ja 13 puta brišem, 13 puta tresem četkicu, duvam, sve moguće radnje radim, ne bi li izbegla da mi ostane fleka. Sad ću vam pokažem kako izgledaju. Divni su. Što se ove palete tiče, s obzirom da mi je ova prethodna s highlighterima pola upotrebljiva, znači 2 proizvoda, 2 pota iz nje koristim i koristit ću, ova sva 3 koristim, mešala sam ih konstantno, menjala sam ih, dozirajte ih, ja ih uzimam sa onom aurinom četkom, pufnastom za rumenilo, tresem 1000 puta, dozirajte ih, strašno su kremasta. Ovo obožavam, ali obožavam. I cena im je zaista fina. Sliku i proizvodi inače stvarno nisu preskupi, mislim da im je cena isto kao i highlighter. Highlighter je 1800 dinara nepromenjen, znači to je njegovo stanje od prošle godine, a čini mi se da je i ova paleta isto toliko. Pretposlednje stvari na koje idemo su BH Cosmetics. Znate da sam rekla da ću pričati o ovim svačicama, kada se isprobaju i kada vidimo šta radi i šta ne rade. Za ovu paleticu konkretno linkove ću vam ostaviti dole. Ste mi dosta slale pitanja i dosta slale vaše utiske, s obzirom da je posjedujete ovdje ima ogledalce kome ja još uvijek nisam skinula ovu zaštitu. Dakle, tu ima ogledalce. E da, dolazi sa onom zaštitom dole, međutim ja sam nju bacila. Ovo je paleta highlightera i senkica i ja sam bila u fazonu kako? U kom smislu su ovo highlighteri i senke? Dok na kraju nisam izvalila šta je ovde šta. Ja ovo koristim kao rumenilo, ovo koristim kao highlighter i ovu nijansu koristim kao highlighter, jer ne znam šta bih rekla o njoj. Kada ste me pitali u videu koji highlighter imaš, imala sam ovaj. Za jedan video ste me ubile sa pitanjem o highlighteru, to je bio ovaj. Ne, obožavam ga, ali me jako zavarao, mogu vam reći. Ne znam kako on se čini na kameri, on svi imaju neke svoje venice i nisu ni najmanje čisti, ono kao kristalna neka boja. Baš me zavarao. Svačicu koju koristim kao rumenilo, jer znate mene sa nijansama, ja volim ovakva rumenila i znate da posjedujem gomilu rumenila. Sad ću onda da stavim i bronzer. Ovako izgleda. Prejaka paletica, kompaktna, mala, lagana, s obzirom da je kartonska, zatvara se na magnet, meni je sjajna, sjajna zbog kofera. Ukoliko planirate da vam ovo bude paleta, koja će da vam bude radna u smislu toga da bude jedina i radna, to znate da s ovim ne možete da izvedete, zato što vam trebaju mat nijanse. Jednostavno, treba će vam za pregib, za ovo, za ono, te sa ovim nećete moći da izvedete kao jednu bazičnu paletu. Međutim, ukoliko vam treba nešto potpuno sjajno, šimerasto i ludilo pigmentovano, sa čim treba da vodite računa, onda je odlična paleta za vas, odnosno odličan izbor. Pitala ste me kako je nanosim, rekla sam više puta, pljosnata četkica od prirodne dlake, naprskam fiksator, pokupim proizvod i samo zalepim. Ovaj tip proizvoda se ne razvlači, ovaj tip proizvoda samo lepite. Tako da, eto, što se mene tiče, i ova najtamnija, bilo sam u fazonu šta je ovo, međutim najtamnija izgleda ovako. Vrlo su jake i ova najtamnija i vuče i na sivu i na zeleno, na sve neke nijanse, a ova mi je pobeda, definitivno, tirkizna, ovu žutu. Gledam šta bi vam bilo najinteresantnije da vam pokažem, kako se ponašaju, također vuče na zeleno. Jedina koja nije moja šoljica čaja je zaista ova, znate da ne volim rozi make-up, osim 1000 rozih rumenila, da veoma redko stavljam kao klasika rozi karmin i to nešto, jaka je, mnogo je jaka, pazite. Znači, kao bazna i jedina paleta ne, radna, u tom smislu ne, kao paleta koja će da vam bude dopuna mat paletama koje već imate, a obožavate šimerasto, šljokičasto, kremasto, puterasto, onda je svakako za vas. Lepi potovi, imate ih 3, 6, 9, 12, 12 potova imate unutra, 24 mjeseci je rok od otvaranja. Evo ih na ruci. Ova sabija, čak i ova što je čudna, baš me je plašila, baš sam bila u fazonu, ne, ali jaka.
baš lepa i čudna. Sljedeću svačicu koju imam je paleta od 28 Nude Carmina, tako se i zove. 28. E sad, kad je ova paleta u pitanju, to je paleta za koju ste me najviše pitale, zato što sam se dopali Carmini, odnosno nijanse koje sam iz nje koristila. I kada sam ovu paletu dobila, momentalno sam se setila Ane Minić. Ja live-ove na Instagramu ne gledam, zato što mi nisu dosadne moje kolege, već mi je dosadno čekanje, dugo mi traju, konstantno su neka ista pitanja. Uđem s vremena na vreme u nečiji live, vidim o čemu se radi, ako neko konkretno pokazuje neke proizvode ili priča o šminki i kozmetici, zadržim se. Ako su neke ono klasične teme, gde si bila danas, kako je cveće, šta je to iza tebe, izađem, jer me te stvari zapravo i ne interesuju. To, by the way, praktikujem da kažem svima kojima se ne dopada bilo čiji sadržaj, pa na kraju krajeva i moj. Znači, ne nervirate se, izađete i završite priču. No, zašto to spominjem sada u kontekstu ove palete? Zato što je Ana Minić tada pričala o šminki koju preporučuje i u jednom momentu je napravila svoju mekovu paletu Nude, čini mi se nijansi, i bila mi je preslatka i presmešna kad je u jednom momentu rekla, i onda kad mi klijent nešto traži, ja njemu kažem, cap, evo ti pa bire Nude nijansu. E, to se dogodilo i kod mene. Izgleda ovako, sjajna je za kofer. Verovatno vidite koje sam nijanse probala. Nadam se da vidite. Jasno vam je da nisam mogla apsolutno da probam svih 28. Dve nijanse koje me jedino nisu privukle da probam su ove, zato što su veoma svetle i čini mi se da se kod njih dešava onaj moment brisanja usana, što često ume da izgleda veštački i da ne izgleda lepo. Nijansa koja mi previše vuče na roze za moj ukus, kao i ova, što mislim da vidite. I ovaj red nijansi nisam probala, zato što sam našla gotovo slične ovde. Divna pigmentacija. Potpuno sijaju, znači apsolutno sijaju, a potpuno se ne skidaju. Veoma hidriraju, veoma podsjećaju na teksturu avonovih karmina, o kojima često pričam, kada vam upoređujem neke proizvode koji nisu završnica mat, a dugo ostaju. Nanosim ih pljosnatom četkicom, možete ih naći Lumsovu, možete naći Wet n Wild, bilo kakvu pljosnatu u Alexander Cosmeticsu, ona vam je po 300 dinara recimo svuda, neku bolju baš da kupite 400, i nisam bila pristalica ovih paletica u tom nekom smislu, četkice i ostalo. Spasila me. Divna je, s obzirom da znate da olovke gotovo ne koristim, osim u svrhu opet karmina, ne olovke. Sviđa mi se i zadovoljna sam. Prvo što je spektar neverovatan za nekoga ko voli nude nijanse i kome je ovo jedina nijansa koju nanosi. Meni zbog samog opisa posla bi bilo predosadno da se pojavljujem 28 nijansi 28 dana i da vi konstantno tu nešto gledate njutkasto, a ja i zbog svog načina šminkanja i testiranja drugih proizvoda konstantno gledam da budem nekako drugačije našminkana, da iskoristim razne proizvode kako bismo zajedno videli šta rade ili ne rade. U ovom slučaju mi se dopada, čini mi se da je veoma isplatljiva. Ostavit ću vam dole link pa prosudite sami, to je ipak nekako relativna stvar i relativan pojam šta je kome isplatljivo. Mislim da bi se nekome ko se bavi šminkanjem i ko počinje veoma dopala, s obzirom da za cenu jednog dobrog karmina dobijate čitavu paletu, kog nekog recimo high-end karmina. Ova me je zaista oduševila, jer nisam očekivala previše. Mislila sam da je to još jedna od onih onako potova i to vazda sam se ježila u setovima ovakvih karmina, setu, ne znam ja, senki, pa ispod izvučete tečna, kremasta rumenila i karmine. Međutim, ovo mi se zaista svidelo. Moja omiljena, definitivno i najiskopanija i najkorišćenija, je ova. I sad ću da uzmem da vam pokažem kako izgleda. Ne lepe se. Strašno jaki postojane. Ajde, uzet ću još neku, možda svetliju da vidite. Ajde ovu, što sam rekla da jako volim tamnu. Pune pigmentacije. Pune, ljudi moji. Zaista, jako su lepe, ajde što su pune, nego što su zaista postojane. Koliko god da sijaju, znate da sam pušač, ali mi apsolutno nije smetalo, ostaje na cigaretama, ostaje na piću, ostaje na čaši, ali su prejake. Prejake i mnogo mi se sviđa i žao mi je što sam potcenila, zaista žao. Da mi ljudi nisu poslali, verujem da bih propustila kakve benefite ima. Što se mene tiče, pola potova odavde vadim i ostavljam sebi u Z paletu, ostatak ide u kofer, treba leti raditi. Poslednje stvarčice o kojima hoću da vam pričam, namerno sam ih ostavila za kraj zato što njih već znate, a imam dva razloga zašto se vraćam sa njima. Ako me pratite od početka ili od prošle godine, onda znate da su Look & Sweet čajevi definitivno bili moji omiljeni čajevi, apsolutno. Ako me pratite od pretprošle godine, onda znate da su čajevi nešto što ja obožavam. Pričala sam 1000 puta i poklanjala Lukine čajeve, što će se desiti i danas. Detox čaj i Bovels Light, čini mi se, light, pošto ima i strong. Dva moja omiljena čaja i dva verovatno Lukina omiljena čaja i dva omiljena čaja koje žene koje konzumiraju, odnosno kupuju od njega,
koriste. Ostavit ću vam linkove ispod. Kažem, opet ako premotate gomilu mojih videa, naći ćete ih. Ako mene pitate, ja volim ovaj najviše. Princip ovoga sam vam već objasnila. Veoma su dobre ambalaže, spakovane. Po 100 grama ima svaka. Ne, po 200 grama ima svaka. Otkinete ovaj gore deo, cečete, imate onaj zip za... E, ovo je čaj koji je mene spasio, da naglasim. Ne u svrhu mršavljenja, već u svrhu izbacivanja toksina i viška tečnosti. Znači, ne kada popijete ovu šolju da izgubite 5 kila, to znam da vam je jasno, ali eto, hoću ipak da se ogradim. Pričala sam o ovome, meni je savršen za čišćenje organizma, treba izbacivanje vode. Što se mene tiče, lično mene i moje upotrebe, ovo je za mene omiljeni čaj. Konkretno, ovaj se koristi tako što ga prokuvate vodu, nalijete, ostavite pola sata i popijete uveče, ujutru molite Boga da niko od ukućana nije u kući i da nije zauzeo WC. Ja vam to tvrdim, odgovorno vam tvrdim. Tako da, Bovels Light izgleda ovako. Bovels Strong čini mi se da nisam koristila ili jesam. E da, hoću da vam pročitam sastave. Jedna šolja dnevno, 30 do 60 minuta nakon večere. Sastojci su krušina, komorač, sena i nana. Nemaju kofeine, nemaju šećere. Znači, da, ista stvar. Apsolutno ista stvar. Samo 4 biljke posjeduju unutra. Svako ko se imalo razume u biljku, apsolutno zna da zašta je sena. Da, prostite. Uglavnom, sljedeći čaj koji sam ja također koristila je detox čaj za čišćenje organizma. Isti princip, ista gramaža, on ima sljedeće sastojke. Maslačak, kleka, biber, čičak, komorač, karamfilčić, džumbir, kora pomoranđe, rastavić, uva, peršun, sladić i cimet. On se koristi drugačije, u 550 do 600 ml vode stavite dve supene kašike biljaka, ostavite da prenoći preko noći i popijete ujutru za potpunu detoksikaciju organizma i njega sam pila. Jedini čaj koji nisam probala je ovaj. Poslao mi ga je Luka milijardu puta, ali nisam ga probala. Ovo je čaj za bubrege, također ista gramaža. On ima kleku, kukuruznu svilu, uvu, peršun, zlatica, rastavić, beli slez i nana. Nijedan nema kofein, nijedan nema zaslađivač, nijedan nema ništa veštačko. Sušene biljke, vakumom, vakumski pakovane, tako da je to to. Ostavit ću vam ispod linkove. Definitivno obožavam ove čajeve. Ja vam kažem opet, pričala o tome, bili godišnji favoriti, pričala o tome prošle godine. Napravila malu pauzu zato što se organizam zasiti svega, čak i stvari koje su prirodne. Morala sam napraviti malu pauzu. Ono što je Luka hteo da uradi za vas, što smo se dogovorili da uradimo, da ćemo 3 puta po 2 ova čaja pokloniti. Mislim da će vam biti savršeni sad ako ste krenuli u teretanu i za početak savršena motivacija da smršate ili već šta uradite. Zapratite Luku na Instagramu, ostavite mi ispod ovog videa komentar. Molim vas da ne piše samo komentar. Eto, ako nije problem, nek piše i čaj, Milutin, samo da ne piše komentar. I izvući ću za 5 dana 3 puta 3 devojke koje će dobiti komplet ovih čajeva detoks. I onda ću vas devojke zamoliti da kada ih probate, posle 2 dana javite rezultate. Ne dam vam više od 2 dana jer vam neće biti potrebno. A ostavit ću vam dole cene, linkove, sve što nađem. Hvala vam puno na gledanju ovog videa. Delite dole svoje utiske. Hvala što ste pristojne, hvala što to radite konstruktivno, hvala što mi lepo i konstruktivno kažete ne sviđa mi se ovo, ja to cenim, poštujem, beskreno vam hvala što ste tu. Ako sam vam se ja svidala, ja sam se valjda svidala još pre 2 godine. Ako vam se dopao ovaj video, vi ga onda lajkujte, a mi se vidimo veoma brzo jer ide mi rođendan i nešto pripremam i ne mogu sad sve da vam kažem zato što će da se izjalovi, a nisam sujeverna. Otišla sam. Ćao!